Svaki meč u koji ulazim, ja ulazim sa ciljem da budem bolji u tome što je on bolji. Da njegovu najbolju verziju ja pobedim, a ne najguru. Zato ih i provociram. Ja ga motivišem da on bude što bolji, da bi ga što boljeg prebio. Je li imao pred meč frka? Kakvu frku imam? Znam da sam bolji. Ja znam šta će biti, ja već imam filmove šta će biti. Ubiću ga u drugoj rundi. Dobro. Jer onda ja znam da sam pobedio najbolju verziju njega. Definitivno nije drago da vidim da je on tu, da je on naoštren.